Drago mi je to što su baš oni zauzeli ta prva dva mesta. Okay. E, se slažemo da se prebroji. Ej, u tom smislu, gospodine Rističeviću, ja bih vas zamolila prvo, da, ako možete samo da se okrenete dok razgovaram sa vama. Dok smo imali uključenje iz režije, javljeno mi je da se javio glavni producent reality programa Farma, gospodin Predrag Pavlović, i da vas pita, da li se slažete da se iznese listing, zapravo tačan broj vaših glasova u javnost i listing sa kojih brojeva telefona je koliko puta glasano. Apsolutno sve postoji i ukoliko imate takve osnovane sumnje, može da se i sudskim putem nastavi ovaj razgovor. A ono što je isto jako važno, to je da vas pitam da li vi optužujete Zadru. Ali vaš producent brz, ovako. Jeste, ja sam naravno. Samo tražio da se provere svi glasovi, pa i moji. Ali koliko sam razumeo, vaš cenjeni producent, ne znam kako mu je nadimak. Gospodin Predrag Pavlović, Baki. Ako ste bliski, možete ga zvati da, po nadimku. Naravno, gospodin Pavlović je meni garantovao, evo svi su farmeri tu, garantovao nešto što se posle dogodilo, sasvim suprotno. Dakle, gospodinu Bakiju, kod koga je moj ugovor, koji ja naravno nemam, pa tako ne znam kako treba se ponašam. Kako ne mi ga nije dostavio? Pa nije mi ga dostavio. Pa zašto niste uzeli primjera kad ste potpisali? Pa zato što nije potpisala druga strana i rekao da će mi dostaviti sutrada, nikad mi je dostavio. Evo, svi su tu farmeri, to mogu da potvrde. Vaš cenjeni producent je rešio da proveri moje glasove, slobodno. Ali ja tražim da se provere drugi i da ne radi to vaš producent, već da radi služba koja je proveravala automobile i tako dalje. Glasovi su provereni. Slušajte. Glasovi su provereni, nema šta da se proverava. Pita vas da li želite gospođo, da se iznesem ja. Ja nisam znao da ste vi tako brzi i da milione glasova možete tako brzo da proverite. Ja samo kažem da postoje načini da se to... Šta mislite, da se ovo ručno radi? Da se to uradi. Ne, gospođo, vi to radite svakako daleko sa više onako, sa više stila. Ali, ja samo tražim ništa posebno, da se provere glasovi i moji i njeni. Da se proveri način na koji je to glasano. Pa glasovi ćemo da su provereni, 23:30 su zatvorene linije, glasovi su provereni i ono što... Ma provereni su oni za automobile bili. Kakve automobile? Pa znate one, kako su automobili šetali po Srbiji, znate vi to dobro? Ja ne znam, vi znate verovatno, ja ne dobro, znam zaista. Dobro, koncepcija ove emisije je da se opravda jedna velika nepravda, da se ne, opravda ono što se u Srbiji dogodilo, da je Srbija pomalo prevarena, ponižena. I koncepcija te emisije, pa ne moram ja biti ljut, uopšte nisam ljut, gospođo. Da li vi želite da se iznese u javnost? Naravno, sve da se brojeva telefona je glasano za vas i koji je tačan procenat? To vas naravno, za mene, ali i za drugog finalistu. A za mene obavezno, naravno. Ja nemam čega stidim. Dobro. Ja sam pobedio. Gospođa Rističević, podrška. Dakle, nastavljamo dalje. Čuli ste, iznaćemo u javnost, a dok se možda malo ne smire strasti zbog nepravde koju gospodin Rističević osjećao, idemo na kratak blok EPP-a.